Ok, ovo izgleda da radi. Ja sam pripremio za promenu telefon, znam gde je, tako da... tako da... Mogu da startujem štopericu. Evo šta, startao sam je. I sad počinjemo sa velikom trojkom. A to su tri konvertora koji su konvertori svih konvertora, koji kao Kraljević Marko cede suvu drenovinu, međutim, ovo nije suva drenovina, nego jezgro transformatora, dakle oni cede sve što se iscediti iz transformatora može, a prvi među njima je push-pull konvertor. Dok sam ovo pisao, naravno nisam imao preča posla, nego sam razmišljao kako bi naši jezikoslovci, pogotovo jedan, Bog da mu dušu prosti, ovo nazvali na srpskom jeziku. To su oni što buck konverter zovu chopper spuštač napona, boost chopper podizač napona, a buck boost chopper podizač spuštač napona. Morao bi da verovatno nađem taj rečnik koji je dotični pisao, međutim, s ovom tonom sve je to neka duboka istorija i nema veze. U narodu poznato kao push pull konverter. E sad ovako. Ovaj push pull konverter prvo da počnemo od šeme. Šema vam je poznata, kids. Dakle, vi ste kod mene slušali analognu elektroniku. Neka ovde bude 1 i neka ovde bude 1, neka to bude trans ratio. I ovde ću da dovedem napon V-in. V-in. Isto kao kod pojačavača sa push-pull sprekom. Ovde će da ide prvi prekidač koji ću da zovem S1, a drugi prekidač koji ću da zovem potpuno očekivano S2 će da ide ovde. Ovo je S2. Čekajte, nije lepo napisano, pa pošto je to nelepo napisano, to je ružno napisano, ja ću sada da me ne bi nerviralo da napišem kako treba, S2. Ovo ovde će biti i S2 koji ćemo da nacrtamo u nekom trenutku, ovo ovde će da bude i S1 koji ćemo da nacrtamo u nekom trenutku. Moj glavni problem ovde kod predavanja push-pull konvertera će biti nedostatak table. Dakle, to je ono što me nerviralo kod forward konvertera već ozbiljno, što nemam dovoljno veliku tablu, sada će baš da bude izraženo, a vidjet ćete i zašto. Ovde će da bude i-in, to je laka tema, i sad počinjemo sa transformatorom. Transformator, evo ga ovako, ups, ovde se razlikujemo od analogne elektronike. Ovde imamo N i ovde imamo M. Međutim, odmah da vas obradujem, nećemo se dugo razlikovati od analogne elektronike. Ako ovo je S1, ovo će da bude D1, ovo će da bude D2. Ovo će da ima svoju struju i D1, ovo će da ima svoju struju i D2. Okay. Ovde ćemo da izvučemo midpoint, ovde ćemo da stavimo preskočnicu, ovde ćemo da stavimo L filter. Dakle, L, ovde će da bude i L, onda ovde će da bude filterski kondenzator, tu smo, to je C, ovde će da bude i C, jer mi je lakše da označim nego promenljivo stanje, ali je C. I evo nas, ovde će da bude konačno i out, moja struja potrošnje, i out, i ovde će da bude plus minus V out. Okay. I ja ovo treba sada da analiziram u usporednom stanju. E sad ovako. Šta ovde imate? Ovde imate analognu elektroniku u dva dela. Prvi deo je iz pojačavača snage. Ovo je izlazni stepen push-pull konvertera. Međutim, taj izlazni stepen push-pull, ne, pardon, to je push-pull konverter, primar, ali je izlazni stepen push-pull pojačavača snage, ne konvertera, nego pojačavača snage. U čemu razlika u odnosu na push-pull pojačavač snage? Što nemam tranzistore koji rade kao pojačavači signala, nego imam tranzistore koji rade kao prekidači. Dakle, oni se ili uključene S1 ili uključene S2. I šta oni rade time? Dakle, time vi imate pojačavanje signala koji je pravougaonog oblika. Dakle, ja imam nekakav mali signal koji će biti pravougaonog oblika, koji će čas da mi uključuje S1, čas da mi uključuje S2, čas neće ni jedan biti uključen. I to je ono što će se pojačavati. Dakle, vi sada, za razliku od push-pull pojačavača snage, kod push-pull konvertera pojačavate povorku impulsa. Dakle, ne pojačavate sinusoidu koju sam vam analizirao u analognoj elektronici. Zašto to radimo? Pa zato, ako se sećate analogne elektronike, da bismo imali disipaciju na prekidačkim elementima, odnosno na tranzistorima, kako je tada bilo razmatrano, koja je jednaka nuli. Dakle, to je ono što želim. Želim da nemam disipaciju na prekidačima. I šta ću dobiti? Dobit ću naizmenični napon na transformator. Na ovom namotu ili na bilo kom drugom namotu, dobit ću čist naizmenični napon. A šta posle radim? Posle opet u pomoć pozovem analognu elektroniku, samo sada pozovem center tap L filter. Sećate se toga iz analogne elektronike, to je isto to.
Jedina razlika je što sada nemam sinusoidu koju mi pobuđuje center tap ispravljač, dvostrani ispravljač sa transformatorom sa srednjim izvodom, koji se u narodu zove center tap, već imam povorku pravogonih impulsa. I sada treba da vidimo kako ovi može da se upravlja, kako ovo radi. U principu, jako puno toga ste već uradili u analognoj elektronici, samo sada ta znanja koristimo i pakujemo ih u energetsku elektroniku. I push-pull konvertor je nastao iz push-pull pojačavača snage. Dakle, potpuno ista logika, samo što meni na izlazu ne treba pojačan signal, nego mi treba snaga, pa zbog toga hoću da ispravim taj napon i ja ga ispravim ispravljačem sa center tap rectifierom, za koji sam vam već rekao da dvostrani ispravljač sa center tapom ima smisla koristiti kada su izlazni naponi relativno niski. Za visoke napone možda je lakše imati samo jedan namotaj na sekundaru i imati grecu spoj diod. Ali polako, doći ćemo i na to i to ću vam isto izanalizirati. Ok, aha, dobro. Dobro je sa vremenom. I sad, gde se nalazimo? To je ono što treba da izanaliziramo. Prva stvar je, moram da na neki način dam pattern kako uključujem prekidače S1 i S2. Dakle, šta je bilo sa S1 i S2 kod pojačavača snage u klasi B sa transformatorskom spregom u push-pull sprezi? Pa, ovaj uključen, ovaj ne vodi, pa ovaj vuče pola sinusoide. Pa onda ovaj vuče pola sinusoide, a ovaj ne vodi. Tako nešto ćemo raditi i sada, samo što neće biti sinusoide nigde, nego će biti povorka pravogonih impulsa. I sad nek nam je Bog na pomoći, ja sam odugovlačio koliko sam mogao i sad moram da se suočim sa užasom, a užas je nepostojanje tabla odgovarajućih dimenzija. S1, S2. Ok, onda šta mi treba? Treba mi stajanje dioda D1, D2. Ovako, D2 je druga dioda koja će imati potpuno različito stajanje od diode D1. Dakle, ovde ide D2. E sad... E sad, ako nam je Bog na pomoći, ako vi možete sa rezolucijom da vidite na ovom rasponu, ja mislim da je dosta dobro stoji. Ako ne, vidit ćemo šta ćemo. Ok, to je to. Dakle, S1, S2, D1, D2. Ok, pre nego što crtam bilo šta drugo, da vam nacrtam kako upravljam prekidačima S1 i S2, jer to je moj check. Prva stvar, ovo ovde će biti TS. Bilo bi lepo kad bismo mogli da izvlačimo ove vertikale različitim bojama, međutim, time se zaprljaju flomasteri, pa to ne radi, probao sam. Ako je tu TS, ovde će biti TS pola. Ups, nešto sa svim novo, do sada to niste imali. Dakle, na TS pola imate nekakav značajan događaj. Važi? A onda ću da ovde izvučem DTS. DTS. A pa jeste sad ovo. TS pola je tu. Koliko je DTS? Koliko je ovde? Šta će ovde biti? Na ovoj vertikali će biti jedna polovina plus D puta TS. E sad bi ja vas pitao, kids, da li vi ovo vidite? Ja se nadam da ova kamera ima dovoljnu rezoluciju i dovoljno dobar autofokus da će da vam pokaže ovde jednu polovinu plus D puta TS. Ok, to je to. E sad, kako uključujem S1? Od 0 do DTS mi vodi S1. Okay. Onda, do kraja periode mi ne vodi S1 ništa. On je isključen do kraja i onda se posle periodično ponavlja cela stvar. Kod S2 je situacija shiftovana tačno za TS pola. Dakle, on za pola periode kasnije se uključuje. Dakle, potpuno isto što ste imali i kod push-pull sprege, obrtanje faze. Dakle, to obrtanje faze se ovde vidi kao kašnjenje za pola periode. Uostalom, ako sinusoidu zakasnite za pola periode, vi dobijete minus sinus. Prema tome, ista stvar koja je dobijena kašnjenjem za pola periode. E sad, ja, pošto mi se ne dopada kako sam vam ovo napisao, malo ću da prepravim označavanje. To spada u improvizacije na licu mesta, jer to nisam mogao da osmislim blagovremeno kao problem. Pa ću zato ovde napisati nulu, koja nije bila poenta. Ovde ću napisati TS pola sa leve strane, a ovde će biti jedna polovina plus D puta TS. E sad mislim da je to jasnije. Da li je vama vidljivije, to ne mogu da znam, to morate vi da mi kažete, a s druge strane, čak i kad mi kažete bit će kasno ili kada ja vidim bit će kasno, ja ne znam šta da radim sa ovom tablom. Ok, to je to. I ovo je pattern uključivanja. Ovo pattern uključivanja se ne pravi lako.
Dakle, možete da ga napravite naravno diskretnim kolom, ja to bi znao da polemim, izbockam na protobordu itd. Međutim, niko danas to ne radi, jer imate UC38, ovo 3 je za običan temperature range, za industrijski je dvojka, za vojni je 1, to nemojte ni da tražite, nećete da dobijete, bombardovat će vas ako to tražite, 46, ili UC3806. I tako dalje, imate tih čipova, ovo UC vam je od Unitrod, jer Unitrod je to prvi radio, integrisana kola za upravljanje u energetskoj elektronici, a onda posle je taj Unitrod bio kupljen od Texas Instrumentsa, ali su UC oznake UC ostale. Dakle, to je to. 3846 je jedan od favorita koji radi taj Interlived upravljanje i to je jedan čip koji je nešto nalik na 555, kome treba nauči to kako ide, pročita uputstvo, snađe se, pogleda design notes i application notes. Te application notes uglavnom rade na tom primjeru koji je dat, ne na nekom drugom, ali to je posebna priča, u ostalom postoji energetska dva gde ćemo se baviti detaljno tim. Ok, diode D1, D2, tu će da bude cela nauka šta će da bude s njima i kada će šta da vodi. E sad vidim kako ćemo da organizujemo prostor datom. Prostor, kakav prostor? Pa prostor za pisanje diagrama. Evo ovako, ja ću prvo da ucrtam nešto što ne postoji, a to je magnetizacijona induktivnost. Evo je ovde, magnetizacijona induktivnost, LN, i ja ću nju da izvučem na jednom od primara. Dakle, ovo je primar i ovo je primar, ovo sa jedinicama. Koji je od njih prvi primer, koji je drugi, vi ih krstite kako hoćete, gde je S1, ja ga zovem prvi, dakle LM, a ovde će biti i LM, struja magnetizacijalne induktivnosti. Ok, VLM ću da pišem ovde da bih mogao da pratim šta se događa u konvertoru. I onda, šta još imam, imam VL. Dakle, prvo što mi treba, bit će mi potrebno VLM. Dakle, kao što sam vam rekao, kako ćemo da radimo sa linear ripple approximation, što je aproksimacija koja je za ustavljeno stanje najbolja. Dakle, ona mi radi posao, a nije suviše složena. S druge strane, moram za nju da nacrtam napone, najvažnije su u tom slučaju naponi na kalamovima, jer ću iz volt second balansa puno toga da zaključim, i nacrtat ću struje kalamova. Prema tome, ja prvo crtam VLM, VLM i ak, VLM, ovdje će da bude vreme te. A onda ću da nacrtam ILM, ali kod njega ću da primenim malo drugačiju tehniku crtanja, vidjet ćete. Onda mi treba VL, taj VL će da bude malo plus, malo minus, ovde će da ide vreme T, i ovde ću da nacrtam IL, i evo je horizontalno. Šta mi dalje treba? Napuni na prekidačima struje prekidača, napuni na diodama struje dioda, čekaj polako, napuni na prekidačima i struje prekidača, to je 4 dioda, plus napuni na diodama plus struje dioda, 4. Plus mi treba još struja kondenzatora IC, to je 1, tako. Povećava. Dakle, to je još 4 plus 4 plus 1, to je 9 dijagrama. Dakle, još 9 dijagrama, ajde da mi nacrtamo, da probamo da crtamo ovo, pa da dopunjavamo posle kako, šta se događa i kako možemo šta da nacrtamo. Vidjet ćete, bit će dosta složeno, polako. Spustim ovde vertikalu, koja nije baš mnogo vertikalna, tj. Nije mnogo prava, spustim ovde vertikalu i spustim ovde vertikalu i spustim ovde vertikalu. E da vidimo sad šta je sa početnim uslovima. Početni uslov struje magnetizacijone induktivnosti je nešto što ću da sakrijem. Ja ću posle da se pozovem na neke sporne argumente, tipa argument simetrije i koje je šta drugo, međutim to mi je mambo džamba argumentacija, vidjet ćete kasnije, struju i LM neću da diram za sada ništa. Ono što ću da smatram, to je da mi LM teži beskonačnosti i da mi je to ILM relativno mala struja. Neću ni da napišem, ajde mogu da napišem da je ILM, tu će da se naljuti automatičar Toma Šekara, približno jednako nuli, dakle nije baš približno jednako nuli, zanemarivo je u odnosu na okolne struje. Šta znači okolne struje i zašto je zanemarivo? Pretpostavljajući continuous conduction mode, a u continuous conduction modu šta se događa? U continuous conduction modu imam da mi je IL strogo veće od nula, tokom cele periode, dakle za svako T. Evo da iskoristimo malo i vaše znanje iz matematike da napišete svako T. Ok, to je. Što se tiče continuous conduction moda, struja kalema stalno je pozitivna, počne od neke struje I0 i na kraju periode mora da se vrati u istu struju I0, pošto mene interesuju ustavljeni periodični odnosi. Ok. A sad šta imamo od stanja? Stanja ovako.
neka ovde bude... samo sekund da vidim šta mi više odgovara. Vertikalno ili horizontalno pisanje. Naravno, verovatno ću da pogrešim. Dakle, vreme. Ajde kažemo te. To te će da bude. Prvi segment je 0 manje jednako t manje od dts. Drugi segment je dts manje jednako t manje od ts pola. Treći segment je ts pola manje jednako t manje od 1 polovina plus d puta ts. I naravno četvrti segment, ovde smo ga baš kvitirali, je 1 polovina plus d puta ts manje od t manje od ts. Ne da smo ga knapirali, nego smo ga ultra knapirali. Ok, to je to. To su četiri segmenta. Te segmente ću ja da zovem, ovo je prvi, neka bude 1, 2, 3, 4. Dakle, imam četiri segmenta gde ja na različite načine definisana stanja prekidača, prekidačkih elementa. Ovde imam i ovde imam otprilike istu stvar, oba su isključena, međutim neke različite stvari se možda mogu događati tada, ali o tom potom. Da vidimo sad prvo kako ide sa ovim stanjima, pa ako nam ovde i ovde ispadne isto, možemo da objedinimo posle. Ok. Prvo pitanje je šta je sa S1, drugo pitanje je šta je sa S2. Dakle, S1, to će da me zanima, onda će da me zanima šta je sa S2. Onda će da me zanima šta je sa D1, pa će naravno posle toga da me zanima šta je sa D2. I onda će da me zanima šta je sa VL, M, VLM i šta je sa VL. I ovo je najminimalnija tabela koju imamo. Ja mislim da mala je šansa da ću da proširujem tu tabelu, zato što neće da mi stanu jednačine, jer su suviše složene kasnije. Ok, pretpostavio sam continuous conduction bot, dakle da je EL strogo veće od 0 za svako T. Dakle, ovo je continuous conduction bot pretpostavka. I za sada sam smatrao da mi je ELM neka mala struja. Vidjet ćemo posle šta ćemo da radimo s njom. U ostalom ovde ne pišem namerno ni jednu struju da se ne bih mučio sa ELM. Važno. Ajde vidimo sve šta imamo. Dakle, uključen je S1. Pazite, transformator sa 4 namote. Taj transformator ima idealni transformator deo, to je ovo ovde, i savršeni transformator deo, to je idealni transformator plus magnetizacijalnu induktivnost. To smo raščistili na analognoj elektronici. Ovo ne slušaju verovatno ljudi iz energetike, pošto su energetičari uveli da postoje Kirchhoffovi zakoni za energetiku i Kirchhoffovi zakoni za elektroniku, tako da to nikako ne smiju studenti da se mešaju po njima i da ja štetno delujem na njihove studente i njihovu čistoću jezika. U svakom slučaju, za slučaj da neko slučajno sluša ili mu treba za nešto, priča oko transformatora detaljna na analognoj elektronici. Nisam mogao da spakujem ovde jer nemam vremena. U osnovom, zašto bih mogu u analognoj to da vam ispričam? E sad, zašto mi je to važno? Jer možete zamisliti šta biste dobili da sad napišemo u matričnoj formi ovu jednačinu. Dakle, 4 napona, 4 struje, fantastično, 4 puta 4 matrica koja je karakteristika elementa, to bi bio problem. Ajde vidimo sad šta se događa sa transformatorom. Kod transformatora, koji je pogotovo koji je savršen, imate samo jedan namotaj koji ide na čvrsti napon. Jer dva namotaja na čvrstom naponu nužno praviš luz, kratak spoj, nastaje problem. Čvrst napon je VIN, čvrst napon je napon na kondenzatoru. Do napona na kondenzatoru nema šanse da stignete sa namotajem na transformatora jer vam je kalem na rep. Prema tome, taj kalem je nešto nalik na strujni izvor. Ova dva namotaja van svake sumnje nikad vam neće definisati napon na ozbiljan način. Dakle, oni mogu tu i tamo da naprave nešto, nekakvu nulu ili tako neku stvar, koja visi u vazduhu i pitanje da će neki parazitni elementi da utiču na to, međutim, ona je generalno vezana za visoko impedansnu tačku. Ne baš sa svim, ali vidjet ćete polako. Postoji još jedna fora tu koja može da se desi, koja je neočekivana, ali to čuvam za kasnije. Dakle, za sada me to ne interesuje. Prekidač S1 je uključen. Ohoho! Tačka je čvrsto vezana na VIN. Prekidač S1 je kratak spoj, prema tome ja imam vrlo jasno definišući napon na primaru ovom 1, da mi je ovde VIN. Aha, plus na tački, minus na netački. Plus na tački, minus na netački, VIN kroz 1 puta 1 je VIN. Plus na tački, minus na netački, M puta VIN. Plus na tački, minus na netački, M VIN.
Prvo što smo uočili ovde, to je da je oznaka za ID1 misplaced, tako da se ona nalazi na lošem mestu jer mi zauzima suviše prostora, i ID2 mi se nalazi na lošem mestu, pa ćemo sada da ih prebacimo na lepše mesto. To ću da uradim crnim flomasterom. Dakle, ovde neka ide ID1 jer se ovde sigurno ništa neće događati i ovde neka ide ID2. Neću sada da popravljam pozicije plusa i minusa, dakle to ćemo, razumeli ste šta je. E sad vidimo šta se događa dalje. Prva stvar, šta vodi? Prvi segment, prva šlajfna. S1 vodi on, S2 je off. To zašto? Zato što sam tako ja rekao. Tako mi pobuda stiže. Hajde vidimo sve što se događa sa diodama D1 i D2. IL teče. Evo je ovde. IL je jednako ID1 plus ID2. Ok. Dakle, ako je IL nešto pozitivno, mora bar jedna od ove dve struje ID1 i D2 da bude pozitivna. Naglašavam, mora bar jedna. Vidjet ćete kasnije zašto je to važno. Naglašavam, bar jedna. ID1 i D2 mora da bude pozitivna. Ok, mora da vodi D1 ili mora da vodi D2? I sad pogledajte. Aha. Pozitivno na anodi D1. Ona ima šansu da provodi. Negativno na anodi D2 nema šansu da provodi. Pretpostavite da obe vode. Ako obe vode, to je kratak spoj. Taj kratak spoj ima napon na sebi 2NVN. Dakle, ne vode obe. Jedna će prestati da vodi. Koja? D2 odmah prestaje da vodi. Prema tome, koja dioda vodi? Vodi dioda D1. Dioda D2 je off. Ok. Ako je to tako, dioda D2 je off, ovih NVN ne prolaze nigde. Oni visu u vazduhu i mogu da ih gledam osciloskopom, ali nikakvog efekta dalje nema. Dioda D1 vodi i daje mi NVN ovde. Na kalimu je NVN minus VL. Gde je VL? NVN minus VL. Ok? To je to. Šta je sa VLM? Pa napisao sam ga na početku. VL. Ok. I time smo završili prvo stanje. Sada da nas ne bi zavaralo dalje, možemo časkom da obrišemo zavaravajuće faktore, a to su naponi na transformatoru, jer da se ne menjaju naponi na transformatoru, ne bismo ni menjali stanje prekritičkih elementa. Biće nešto drugo. Šta će biti, vidjet ćemo sad. Sledeće stanje je kada su vam raskačeni i S1 i S2. Dakle, ne vodi ni jedan ni drugi prekidač. Dakle, ovo je ofnuto i ovo je ofnuto. Šta vodi od dioda? To je sad pitanje. Sad pazite ovo. Aha, dobro. Prva stvar, magnetizacija, neću da filozofiram ništa oko nje. Kažem, struja magnetizacije je mala, biće je, može da mi napravi lom, ali neću sada da je razmatram uopšte. Smatram da je jednaka nula. Smatram da sam kupio idealni transformator. Smatram. Ne postoji, ali da kažem tako. Otkačeno, otkačeno. Struja ovde je izvesno nula. Struja ovde, izvesno nula, alternativa je minus ILM, ali tih minus ILM solid gone, to je nešto malo, ne gledajte. Dakle, ovde i ovde imate 0 amper na vrh. Dakle, vama mora da važi da je, ako je ILM približno jednako nuli, gde ja to mogu da pišem, na primjer ovde. ILM je približno jednako nuli. Dakle, ja to smatram da važi. U tom slučaju mi je 1 puta IS1. Pa onda, to je struja koja ulazi u tačku. Pa ulazi u netačku, minus 1 puta IS2. Pa onda, minus N izlazi iz tačke, minus N ID1, plus N ID2, zašto plus? Zato što ulazi u tačku, odnosno izlazi iz netačke, je jednako 0. Ok? IS1 je 0. IS2 je 0. Aha. N i N mogu da mi se skrate. Dakle, ostane mi da je minus ID1 plus ID2 jednako 0. A zaokruženi KZS mi kaže da je ID1 plus ID2, ID1 plus ID2 jednako IL. To nisam ispratio, samo sam zaokružio čvor za Kirchhoffov zakon za struju. Aha, ID1 plus ID2 jednako 0. Uzmete, saberete, ups, ko je rekao 0? Gornja jednačina kaže 0, donja jednačina je prepisana, jednačina kaže IL. IL. Uzmete i saberete, 2 ID2 je jednako IL. Što će reći da je ID2 jednako 1 polovina IL. A iz prve jednačine ID1
je jednako, jednako ili nije, potpuno isto. A kako je IL veće od nula, kako je IL veće od nula, to znači da je vode i dioda D1 i dioda D2. Pazite ovo, imate transformator u šlusu zato što vode dioda D1 D2. Smatrali smo da Vout kao čvrst napon nema šanse da dođe do transformatora, zato što je odvojen kalorom. Međutim, vi možete da napravite čvrst napon tako što struje IL mora da teče. Ona mora da teče, mora da vodi D1, mora da vodi D2. Dakle, mora da vodi bar jedna od njih. Zato sam naglašavao bar jedna. Međutim, da biste namirili amper navojak balans, moraju da vode obe. Zašto? Zato što vam je karakteristika elementa idealnog transformatora za dati slučaj kada su raskačeni S1 i S2, kada je struja magnetizacije mala, uslovilo da je i D1 jednako i D2. I ovo je posledica karakteristike elementa idealnog transformatora. Pošto vučete nekakvu struju i pošto su obe diode moraju da vode, ova vodi na šlus, ova vodi na šlus. I onda imate šlus koji je odavde do ovde. Tu imate veliku nulu. Ja ću ovde napisati. A pogledajte šta imate. Ta nula se sastoji iz dva napona koji su isti. Ovog i ovog. Dakle, ovaj napon je mala nula i ovaj napon je mala nula. Ok? Got the point? Dakle, vidite na koju čudnu foru vam je čvrst napon napravljen. Tako što dve diode su provele na pogodnim mestima i one su vam kratko spojile transformator. Ako su tu nule, nulu podelim sa n i pomnožim sa 1, pa sve jedno opet dobijem nulu ovde i opet dobijem nulu ovde. Dakle, transformator mi je u kratkom spoju. Dakle, gde je crni flomaster koji piše? Crni flomaster koji piše kaže sledeće. Dioda D1 će da vodi, dioda D2 će da vodi, to je ono. Šta je sa naponom na magnetizacijom induktivnosti? Pogledajte, transformator je u kratkom spoju, to je nula. Ok. A šta je sa VL? VL, ovde imam nulu, tako, nulu, to je nula pola, što je takođe nula. I ovde imam minus VL, tako ovde imam minus VL. Hm? Super. To je to. I sad ja to mogu da iscrtam ovde, međutim to ću da iscrtam posle rutinski, pa ćemo posle da filozofiramo o tome što znači. Uostalom, nije loše da vidite još jedan metod kako možete da analizirate kvantu. Treći segment, pre nego što uđemo u analizu trećeg segmenta, da ja obrišem nula. Da obrišem nula. I to smo završili. Gde smo sad? U trećem segmentu mi je uključen S. Aha, ne vidim to ovde, uključen je S2. Dakle, S1 je off. I do kraja će biti off. S1. S2 će ovde biti on i do kraja će biti off. Dakle, samo ovde je on. Ok? Dakle, šta sam ovde napisao? Ovde sam napisao ono što sam ovde nacrtao. Ovo mi je slika. Šta vam kaže slika? Meni ova slika kaže puno. Meni ovaj tekst u tabeli kaže malo. Dakle, to je pitanje vizualizacije. Zavisi, neko više voli tabelu i da mu rečima neko opiše, ja više volim ovo da vidim. Jer kad ovo vidim, pogotovo na osciloskopu, znam šta je, znam šta se događa u kolu. Dakle, to je ista stvar, ista informacija prekodirana ovde. Šta se događa sa diodama? Sad ćemo da vidimo šta se događa sa diodama. Ok, dakle, to je početak. Koji napon mi definiše, koji namotaj mi definiše napon na transformator? S2 je u šlusu. Ovde mi je VI. Prema tome, plus od VI mi je ovde kako god da okrenete. A nula mi dolazi preko S2. Plus. Pogrešan flomaster. Sad ćemo to da sredimo. Da bismo ispoštovali boje do kraja ovog predavanja. To je color code. Plus, minus, VI. Color code, to znate za elektroinstalacije. Dakle, ovo. Znate šta je? Čekajte. Taj flomaster nemam, imam ovaj. I color code. Za našu mrežu, dakle ne za američku, u Americi to je potpuno drugačije, označeno. Pričao sam već o toj knjizi. Dakle, ovo ovde je line. Što će reći faza. Okay. Ovo ovde je neutral, što će reći nula. A ovo ovde vam je protective earth. Ja ću da ga označim kao PE. A P
po srpski to je GND ili uzimljenje. Ok, to je to, ovo je mi color code. Ova može da bude u još dve boje od kojih ja nemam flomastere, u brown i u sivoj, kod nas po color code. Čuvajte se, jer to se ne događa uvek. Ako vam spuštaju prekidač, kada vam spuštaju prekidač, ova i ova vam obično dolaze. Jedna od njih će biti faza, makar kad uključite prekidač. S druge strane, čuvajte se kod lustera znaju da vam po ovome provuku fazu. Prema tome, budite krajnje oprezni i nemojte da verujete radu drugih ljudi, ponašajte se kao profesori. Dakle, uvek proverite šta se događa i da li je neko poštovao color code. Nemojte da, ga primate get for granted. Ok. Dakle, color code kaže da ja narandžastom, koju sam ovde koristio na mesto žute, označava naklone na transformatoru. Dakle, plus na netački, minus Vin. Nvin, plus na netački, minus na tački, Nvin. Plus na netački, minus na tački, Nvin. Koja od dioda vode? Pazite, na anodi napon D2, pozitivan. Negativan na diodi D1. Prema tome, dioda D1 neće da vodi. Potpuno ista argumentacija koju smo imali ranije. Dioda D1 je ofnuta, a dioda D2 je on. Okay. To je to. Šta imam sa naponom na LM? Pogledajte, VLM. Vidite kako je usmerena struja. Dakle, to je minus Vin. Minus Vin. Šta je sa naponom na kalem? Plus od Vina vam dolazi po diodi D2. A ovde mi je minus Vout. Znači, Nvin minus Vout. I to smo završili. Ok. Dakle, i ovaj segment smo završili. Imamo još jedan, treći segment. Šta se događa u tom trećem segmentu? Pardon, četvrti segment. Šta se događa u četvrtom segmentu? Obrišem ja ove definišuće napone. I opet imam struju ILM koja ima eventualno neki mali ambalans, neka mala struja koja me neće da me sekirati za sada. Posle će da me ozbiljno maltretira da me sekira, ali polako da će dramski moment i to da uvedemo. Moram da vodim struju IL i moram da zadovoljim amper navojak balans. Ako ove struje nema, amper navojaka nula, amper navojaka nula. Da se potamane amper navojci, jedina šansa je da diode D1 i D2 podele struju. I oni će da podele struju, zbog transformatora. I oni dele struju sa svim lepo, sa svim ravno. I šta će da se desi? Vode vam i dioda D1 i dioda D2. On, on. Koliki je napon u tom slučaju na transformatoru, odnosno na magnetizaciji na kalu? Plus, minus, ovde je nula. Ovde je plus minus nula, što su sve posledice velike nula plus minus odavde do ovde. Dakle, obe diode vode i one vam na krajevima ovog center tepa naprave nulu. Onda je center tep delitelj podeli na dve jednake nule i na kraju dobijete nule na celom transformatoru. Dakle, ja sam ovde stavio nulu sa plusom, sasvim sve jedno kako stavite nulu, gde je plus, gde je minus, nula ostaje nula. Nula je polno neosetljiva, nema osetljivost na polaritet, da li je plus ili minus, uvek mu ispadne nula. Ok, to je to. Aha. Što, do čega to dovodi? Magnetizacija, napon magnetizacije je nula. Ako mi je nula ovde, dakle nula ovde, ovde je nula, ovde je minus Vout, ostaje mi minus Vout. Ok, to je to. Šta je ostalo sada da uradim? Puno toga. Prva stvar koju mogu da uradim jeste 12 minuta do kraja, da obrišem, pošto ću imati prilike da nešto izvodim od jednačine. I sada ćemo da izvedemo jednačine koje su po Volt-Second balansu. Zašto? Zato što napone na kalemovima već imam. Dakle, bez muke ću da izvedem te jednačine. Međutim, pre toga, hajde da ucrtamo šta se događa. Dakle, ovde mi vodi dioda D1, ne vodi mi dioda D2. Ovde mi vodi dioda D2, ne vodi mi dioda D1. Iznad toga vode ove diode. Vode ove diode. Vodi dioda. Ups. Kad dioda vodi, to se crta na 1, a ne na 0. Sam dovršeno. Ajde. Vodi dioda. I evo ono što sam počeo da crtam, ali dolazi kasnije. Gotovo. Ovde, dolazim odavde, izlazim ovde. Izlazim, to sam završio sve vreme. Dakle, ovi diagrami S1, S2 su by default gotovi, zato što sam ih zadao odmah. D1, D2 su resolved, dakle, oni su dobijeni. Šta se događa sa VLM-om?
Pa, srednja vrednost mora da bude jednaka nuli. Vout je nešto što je pozitivno, prema tome NVin minus Vout mora da bude nešto pozitivno. Evo ga ovde, NVin minus Vout. I ovde će biti NVin, ups, ne tu. Vidimo šta možemo da iskoristimo od ove linije. Od linije ništa, ali tačke možemo da iskoristimo. NVin minus Vout se nalazi ovde i ovde će biti NVin minus Vout. Okay? A ovde mi se nalazi samo minus Vout. I ovde mi se samo nalazi minus Vout. Ok? Hop. Ok, ja već imam waveform kako mi izgleda napadno magnetizaciju induktivu. Ovo može. Ja sam uzeo da crtam napon na kalemu VL, a upisao sam ga u VL. Tu postoji sad jedna jeftina fora, a ta jeftina fora kaže ovako. Ja ću ovde da promenim označavanje i ovde ću da promenim označavanje, ovo će biti VL, ovo će biti IL. Ovde ću da dodam M, ovde ću da dodam M, i ovo I0 i I0 ćemo da obrišemo, jer nema nikakve veze sa našim slučajem. I LM, nije lepo. Ne dopada mi se. Ali sad kad smo već krenuli ovim putem, kad sam već pobrkao dijagrame, sad ćemo da isteramo to do kraja. I L ide ovde, hop hop. Vi ne morate naravno da ove akrobacije izvodite po vašim sveskama ako hvatate nekakve belaške, što verovatno ni ne radite, tako da mi ne grize savjet zbog ove greške, jer sam ucrtao pogrešan dijagram. Evo ga, da izvučemo. Vertikalu, vertikalu, vertikalu. Evo ga IL, neka ide ovde, vreme T. ILM će da ide ovde. To ILM će da bude malo pozitivno, malo negativno, nadamo se. Obrišamo ovako. I evo, sad smo već na kraju puta. Na kraju problematičnog puta. Ovde će da bude T. Evo ga, gotovo. Gotovo, gotovo, gotovo. Ok, baš. Nije tako loše. Šta je poenta? Poenta je da vodite računa gde crtate. Dakle, jesno je VLM, pa nisam video šta je. Zašto sam ovo hteo da nacrtam? Zato što je 36 minuta. Dakle, ova površina, ova površina, ova površina, ova površina. Volt second balance. Ukupna površina, ove gore su plus, ove dole su minus, mora da bude jednaka nula. Ok. Koliki je ovde stan? Ovde mi je span razmak i ovde je isto takav razmak span. Dakle, njega ću da označim kao delta t i ovde ću ga označim sa delta t. I to delta t će da bude jednako. Koliko? Ts pola minus dts. Znači, jedna polovina minus d puta ts. Ok. Šta imam? Ja imam taj delta t dva puta i imam dva puta dts. Dts i ovde imam dts. Prema tome imamo dva puta, dva ova pravougaonika gornje, dva, koji su širine osnovice dts, puta n vin minus vout. Plus, plus, minus vout, to je visina, puta jedna polovina minus d, puta ts, pa još to puta dva. I to mora da bude jednako nula. Ok. Ajde vidimo šta ćemo sad tu da postignemo. Prvo dvojka i dvojka se odmah skrati. Ovo se zove frequency doubling, to ćete da vidite malo kasnije. To ću da vam, samo da ne zaboravim, frequency doubling. Ovo mi definitivno više ne treba. Color code. To sam vam verovatno već nekoliko puta pričao, međutim nikad nije na odmet da se setite toga. Ts i ts se skrate. I šta imam? Imam n dvi minus dvi out minus jedna polovina dvi out plus dvi out. D je jednako nuli. Kratki smo se tako. Međutim, minus dvi out i plus dvi out se skrati. I šta dobijem? Da je n dvi jednako jedna polovina dvi out. Dakle, v out jednako 2n d vi. Ok. I vidite koliko malo znamo o konvertoru, a već znamo koliki je njegov izlazni napon.
To je prednost, to mi je moć integralnih zakona. Volt second balance. Integral napona u periodi je jednak nuli. Integral napona po vremenu. To je nešto kao Gaussov zakon. Flux vam je Q kroz epsilon nula, a sad električnog polja, a sad u vakumu, naravno sve. Q kroz epsilon nula. Ili ako hoćete, flux D je jednak Q. Ali gde je koliko polje, pojme nemate. To mi je moć, kažem, integralnog zakona. Vi sada, na osnovu ove šare, dobiste koliki je izlazni napon. Da li će da eksplodira neki tranzistor ili dioda od pre napona, to još uvek ne znate, te dijagrame ne znate, ali ako je ovakav napon na kalemu, VL, dobit ćete takav izlazni napon. Šta se događa sa IL? Ono što sam obrisao ranije, počinje sa I0, završava se I0, raste do I1, onda, šta se događa posle? Posle će da opada. I sad pazite, opašće do I0. Zašto do I0? Malo kasnije ćete da vidite. Pa će onda opet da raste do I1, pa će onda opet da opadne do I0. Ovde mora da padne do I0, zato što na kraju mora da dođe do I0. A stvar je potpuno simetrična. Ista stvar koja se događa ovde, se događa ovde, jer vidite po naponu na kalemu. Dakle, vidite kako simetriju možete da iskoristite. E, pomenuh vam frequency doubling. Eno gore oznake, da ne zaboravim. Dakle, šta znači frequency doubling? Pogledajte, sa kojom frekvencijom upravljate prekidačima? Ovaj prekidate sa FS. Ovaj prekidate sa FS. Kolika vam je frekvencija na VL? 2FS. Koliko vam je na IL? 2FS. Pošto je tu 2FS, to se zove frequency doubling. Dakle, na taj način, pomoću interlivovanja, pomoću faznog pomerenja, vi možete da udvostručite frekvenciju na diodama, odnosno na kalemu, odnosno na kondenzatoru. Dakle, svi riplovi koji se nalaze na sekundarnoj strani su na dvostrukoj frekvenciji. Jer to znate od nekog? Pa kad ispravite 50 Hz, šta dobijete ovde? 100 Hz. I to sam stalno govorio, ono što zovu brum, to jest ne zovu više, to se nekad zvalo brum, ono brujenje od mrežnog napajanja ako prođe u audio sistem, ono je na 100 Hz. Zašto? Zbog frequency doublinga. Dakle, ovde imate ponovo frequency doubling fenomen. Taj frequency doubling može da se dobro iskoristi, jer ćete za isti ripple imati dva puta manju induktivnost kalema, što nije loša stvar. VLM. VLM, dobro je što sam ga gurnuo na kraj, zato što tu moram da izvodim akrobacije, a akrobacije su kod ILM-a. Kod ILM-a nisam ništa pretpostavio po pitanju početne struje. Okay? Zašto? Vidjet ćete, zato što nisam znao šta da pretpostavim, pa ću onda posle da izmislim nešto, pa ćemo onda posle da pravdamo to nešto. VLM, definisan mi je. Ono što sam prvo trebalo, što je prvo trebalo da nacrtam je da je ovde Vin. Da je ovde minus Vin. Da je ovde nula, jer je transformator u šlusu i da je ovde nula. Posle toga idemo na Vin. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Ok. I sad vi se pitate, čekaj, polako, jel ovde mora da važi volt second balance? Mora još kako, to će nam pravi problem. Ok? Koliko je ovde span? Ovde vam je DTS. Ovde me baš briga koliki je span zato što je napon nula. Koliki mi je ovde span? DTS. I šta imam? Imam volt second balance na, L, na LM. Dakle, ovo ovde izvođenje je volt second balance on L. Sada me zanima volt second balance on LM. Dobro, dakle DTS puta Vin, DTS osnovica puta Vin, minus Vin puta DTS je jednako nula. TS i TS se skrati, D i D se skrati, Vin i Vin se skrati i kao što vidite sve se skratilo, ja sam skraćivao na množenje, dakle 1 minus 1, sad ćemo da ga skratimo na sabiranje, jednako nula i zaista nula je jednako nula. I evo kao što vidite, volt second balance na magnetizacijom induktivnosti nam je rekao jednu veliku istinu da je nula jednaka nula. Biće problem što nisu baš to tako nule i što su malko različite, ta mala razlika tokom vremena može da napravi veliki lom. Dakle, da bi važio volt second balance na magnetizacijom induktivnosti, vi morate da imate da vam je ovde napan Vin, da vam je ovde minus taj Vin, dakle da je baš toliki, i da je ovde DTS i da je ovde baš toliko DTS. Ovde morate, da bi to važilo, da ne bi otišlo jezgro transformatora u zasićenje, morate da imate da je D identički jednako D.
to zvuči po matematici jednako, međutim, mi smo isti simbol koristili za ovaj raspon ovde i za ovaj raspon ovde. Da li su oni fizički isti? Da li oni mogu da se modeluju sa istim D? Pitanje. S druge strane, ovaj Vein vam je Vein minus pad napona na ovom prekidaču. Ovaj minus Vein vam je ovaj Vein minus pad napona na ovom prekidaču, pa minus sve to. Ovde jedne žice, ovde drugi žice. Da li je to baš jednako? Da li ovaj prekidač ima isti pad napona kao i ovaj prekidač? Pitanje. Međutim, šta je problem? Problem je što te male razlike koje potencijalno postoje, on the long run, kada se integrale, naprave veliku razliku, naprave veliki rezultat. I taj veliki rezultat se vidi u struji magnetizacione induktivnosti. I što kaže vreme? Vreme kaže da smo završili sa časom, ali ja ću ipak nešto da uradim. Kako će da izgleda struja kalima? Struja kalima će da počne od neke vrednosti, pa će onda da raste do neke druge vrednosti. Okay? Pa onda kada mi je ušlo su transformator, struja je jednaka nula. Zašto? Zato što je VLM jednako LM DILM po DT. Pa ako je ILM konstantno, onda je VLM jednako nula. Okay. Ili iz VLM jednako nuli na intervalu zaključujete da je ILM konstantno. Posle toga se spuštate, i to se spuštate po linearnom zakonu. Zašto se spuštate? Zato što je napon na magnetizacionu induktivnosti negativan. Zašto se spuštate po linearnom zakonu? Zato što je konstanta. I onda opet imate šlus transformatora i konstantnu struju magnetizacije. I da ovdje ovako. E sad. Pozovemo se na simetriju. Kaže ovako, iz razloga simetrije ovde je minus i m, čekajte, nisam napisao minus, opet sam razmišljao o gornjem nivou, evo ovde će biti, ovde iskoristimo minus i m, i ovde će biti i m. Zašto? Zato što je to tako simetrično. To što je meni tako simetrično, što meni to tako lepo izgleda, džaba posao, to ne garantuje da će zaista da bude simetrično. I to je to. I nećete verovati, ali ovo vam je u osnovi rešilo push-pull konverter. Sve ovo ostalo, što ćemo crtati, nadam se, na desnoj polovini, koja je malko manje od pola, ali nije strašno, sve to ćemo relativno lako izvesti iz ovih dijagrama. Dakle, što je bila suština? Da nađemo napone na kalemovima, pa da napon na kalemu i napon na kalemu, i kada smo to našli, relativno lako smo ih integralili da dobijemo struje. I dalje je početna struja i ova simetrija koju sam uveo prilično neobjašnjena i još uvek ne možete da se pouzdate šta će da bude s tim. Nemojte da se sekirate, događa se to u praksi da ne znate šta će da bude. Međutim, ako je setup od $10, onda ćete da vidite šta će da bude tako što ćete da ga uključite. A ako je malo skuplji, onda ćete prvo da razmislite pre nego što ga uključite, da simulirate, pa tek onda da uključite kada budete prilično sigurni šta je. Ok, to je bilo sve za ovaj čas i nastavljamo uskoro sa sledećim. Čekajte da je uključio ovaj monitor koji se isključio i da prekinemo čas. Stop.